Znači, ko će smo ti, a? Dobar dan, dobri ljudi, kako ste? Evo me ovaj kasni doručak, već je pola jedan bukvalno. Zaglavio sam celo jutro montaž jednog videa. Sve mi se to isprevrtalo, kad montiram, kad snimam, kad spavam, ne spavam, kad treniram, znači sve sa to naopako. Ali, kako kaže moja drugarica Slađa, nema veze. Sve će to da se, sve će to da se posluži, a i iskreno uživam u ovome što radim. Napravio sam ogromni smuti od skoro 2 litara, tako da sad ću da nadoknadim to što nisam jeo do pola jedan. Tako je to danas, šta se radi. U svakom slučaju, danas ćemo da pričamo malo zašto je dobro izlagati se hladnoći. I možda ću se čak malo potopiti ovde u Savi. Otići ću možda do X-Teama pa ću malo da uđem na one merdevine u Savu. Ali pre svega toga ću da popijem ovaj smuti i idem do sektora, znači onog novog penjališta koje sam prikazivao u prethodnom videu. Ako niste gledali, gledajte ovamo gore kako izgleda ta sala. Znači sad ću da odem tamo, malo ću da odem na trening penjanja, da uradim malo trening snage, a posle toga idem pravo tamo na X-Team malo da se bućnem i onda ćemo da pričamo o prednostima izlaganja hladnoći. Tako da ostanite u ovom videu do kraja i vidimo se uskoro. Ok, moram malo da obrnem planove, zato što se već smrkava, znači već ima prošlo 4 sata, tako da ću prvo da odem na X-Team ovde malo da se bućnem u Savu, a nakon toga idem na trening u sektor, jer ne bi baš da se noću kupam u Savi, tako da ću posle da odem u sektor malo da odradim penjanje, malo da uradim snagu, pa ćemo posle da pričamo o prednostima izlaganju hladnoj vodi i hladnoći. Drugar Vlada je ovde na X-Teamu, kako si Vlado? Odličan, 15. Da mi daješ blagoslovu za moje budućnosti. Imaš blagoslov, Bože, samo skači. Vlada će da mi snima, ja ću da uđem ovde iz ove stepenice, ove merdevine na nekih minut dva u vodu, 2 minuta, 3 minuta, ajde, vidjet ćemo već. I uglavnom on će da mi snima i gledat ćemo po vremenu koliko sam dugo, pa tako, mislim da će biti jako zanimljivo. Ništa, znači, malo sam se skinuo ovako da se adaptiram, ne znam kolika je temperatura, ali iznad nula je, recimo 4-5 stepeni, tako Vlada, tako. Čak da snimamo i gledalce. Da, vidiš što je zalazak sunca. Op, gledalci. Podrška. A zalazak sunca veličanstvo. Da, veličanstvo, samo već je malo zašlo sunce, pre jednu minut je bilo najbolji prizor. U Savi se nisam kupao još ove godine, boga mi. Ne sviđa mi se, samo prljavština. Ali sve ostalo je isto ko na Adi. Da bi znao tačno koliko sam u vodi. Nije lošo što sam malo noge potopio prvo da se malo adaptiram. Koliko je, samo mi je odbrojao? 2.17. Da, na 2.30 ću da uđem. Okej. I onda recimo kad bude 5, 5 i po ću da izađem. Koliko je? Okej, 2.23, 2.24. Broj? 2.26, 2.27, 2.28, 2.29, 30. Dobre, dobre. Nije baš čista Sava i nema baš neki sjajan miris, ali dobro. Pripreme za bogojavljenje, a? Pripreme, da. Sutra je bogojavljenje ujutru. Ja se već spremao, tako da ovo mi je sad podnošljivo. Kako si, Vlada, kako kuće? Ja sam odlično, s dečicom uživamo, došli smo da se malo navežbamo na X-Teamu i evo tebe, nije otkuda da nas obraduješ i sutra probamo da nađemo neki... Koliko je? 3 minuta 29 sekundi. Znači minut. Da. I koje je sad zaista realno vreme koje bi čovjek mogao da ostane pod ovom temperaturi i da plive? Prvi put samo da uđe i da izaće.
To je to. Ja se pripremam i tuširam se stalno ladnom vodom. Tako da ono... Znači neka priča o dužem plivanju u reci bez ozbiljne pripreme nema. Da, baš mora da bude ozbiljna priprema i disanje i tako dalje. Koje vreme? 4 minuta i 20 sekundi. Da, znači 3 minuta će mi. Da. Još minutu. Okej. Okay. Mogu bi ja vjerojatno i više, ali mislim da 3 minuta, kako kaže Wim Hof, 3 minuta je sve što vam treba, tako da ja se slažem sa njim. 2-3 minutes is more than enough. That's what I do normally. 2-3 minutes. Izašao sam iz tople kuće. Dobre, e, sad sam baš cool. Sad odgovara. Da, sad sam malo odgovara. I koja je otprilike temperatura vode, šta misliš? Ne verujem da je više od 5-6 stepeni. 6 stepeni maksimum. Ali možda i 5, pošto je bio mraz ovih dana. Mm-hmm. Jutro se bio mraz. Kad bi poredili to, u stvari hlađena voda iz frižidera leti kad pijemo? Pa, to je to. Okay. To je baš hladno. Frižider je oko 4-5 stepeni. Znači, baš hladno. Da. Koliko je? 5 minuta i 5 sekundi. Dobro. Kad bude 5.30, ti samo reci 5.30 je i ja izlazim. Okej. Okay. I možeš polako da krećeš da izlaziš. Evo, veruj mi da je sad opušteno skroz. Znaš kakav je sad osjećaj, druže? To ne može da se opiše, ono, bukvalno. Znaš kako mi je pocrvenalo telo da sam ušao? Neverovatno, hvala. Ali bukvalno iskalio sam se sad skroz. Vlado, hvala ti što si me snimao. Ljudi, oblačim se i idem pravo u sektor na trening. To je to. Evo, vratio sam se kući, kao što ste videli, cijel današnji dan je bio potpuno naopak i tako mi je posljednjih nekoliko dana. Iskreno vam kažem, posljednjih nekoliko dana i druga polovina meseca ovog daily vloga postaje baš izazovna, zato što treba raditi još neke stvari pored snimanja i montiranja videa, ali bez obzira na sve to, rešio sam da ne posustajem i da to izguram do kraja još narednih desetak dana, tako da... Biće sve to super i siguran sam da će biti dobro za moj kanal, a biće dobro i za vas gledaoci koji volite da gledate moje videe, tako da nadam se da je to i na vašu radost. A sada ću vam, kao što sam i pričao, da vam pričam o nekim benefitima izlaganja hladnoći. Benefita ima zaista mnogo, a ja ću vam nabrojati 5 razloga zbog koji bi to trebali da razmotrite da radite. Razlog broj 1 je jačanje cirkulacije.
Kao što znate, možda ste čuli za to, kada je organizam, kada se osjeti onako malo ugroženim, prvenstveno mislim kada ste izloženi velikoj hladnoći ili kada se potopite u hladnu vodu, vam organizam ima potrebu da pumpa krv nazad u vitalne organe i tako on štiti te vitalne organe i tako održava organizam živim i to je jedan od prirodnih reagovanja organizma na neke ne baš tako normalne uslove. Cijela poenta u ovom izlaganju hladnoći je naravno da se ne preteruje. But don't force. Know what you do. Don't force. I da se trenira, znači da vi povećavate tu neku otpornost i znači da se organizam vremenom adaptira na neki vid hladnoće. I samim tim krv će mnogo strujati brže kroz telo ako to budete redovno radili i ako to postane vaša praksa. I samim tim će i vene i arterije i ceo krvni sistem, svi krvni sudovi da budu u mnogo boljem stanju i to je sigurno, to će sigurno biti velika prednost za cirkulaciju i mnogi ljudi su čak izlečili neke probleme koje su imali. Savjetujem vam malo da istražite o tome, a ja ću naravno ostaviti neke linkove da ćete moći da pročitate vezano za to. Drugi razlog zbog kog bi trebali da se izložite hladnoći je jačanje imuniteta. Znači, kao i vezano za cirkulaciju, kada se izložite hladnoći, vaš imunitet jača zato što on se također adaptira na te hladne uslove i samim tim kada povećavate vašu otpornost na hladnoću postepeno, kada trenirate to, automatski je mnogo manja šansa da se razbolite ili da se prehladite, zato što prehlada je uglavnom rezultat kada nazebite, a kada se izložite hladnoći, naravno da nazebite, je mnogo, mnogo manja šansa. Tako da, imunitet jača i onda ne samo da ste otporni na prehladu, nego ste otporni i na virus, što bih ja rekao, prirodna vakcina. Treći razlog zbog koga bi trebali da se izložite hladnoći je stres. Ali ne da bi vam to donelo stres, to će vam kratkoročno doneti stres, ali dugoročno će vam otkloniti stres. Znači vi kada se izložite hladnoj vodi, u trenutku ćete osjetiti taj neki stres, tu neku nelagodnost, znači izlazak iz zone komfora, ali kada završite vašu hladnu kupku izlaganja hladnoći, vidjet ćete posle toga da svi problemi oko koji ste se brinuli će biti malo manje stresni i možda će vam čak i pomoći da malo realnije razmislite oko toga i vidjeti zapravo da i nisu toliko veliki. Hoću da kažem da ne rešava ovo probleme, ali može da vam pomogne da nekako vam bude malo čistiji um i da malo razmislite oko toga i da vidite da možda postoji i neko drugo rešenje. Tako je bar na mene delovalo i savjetujem da i vi to probate i da mi napišete iskustva vaša u komentarima. Razlog broj 4 zbog koga biste trebali da se izložite hladnoći je konekcija uma i tela. Znači, naravno, kada se izložete nekoj tako stresnoj situaciji na vaše telo, automatski primoravate vaš mozak da se adaptira na tako nešto i samim tim stimulišete nerve i stimulišete nervni sistem. I ako nastavite da ponavljate to izlaganje hladnoći, naravno, jačit ćete tu neku konekciju uma i tela, jer vi kada ste u tako nekoj hladnoj vodi, vi se skoncentrišete, dišete i probate da sebi olakšate tu, da kažem, patnju, nazovi patnju, ali što se to češće ponavlja, vi postajete otporniji i vi praktično mozgom i umom bolje vladate sobom i svojim telom. Tako da ja mislim da sam to dobro rekao, zato što se ja bukvalno tako osjećam, znači svaki sledeći put kada ponovim neku sesiju izlaganja hladnoći, znači nekako sam staloženiji, mirniji i bukvalno to postaje onako kao, da ne kažem kao užitak, ali osjećam veću kontrolu na tom situacijom. Peti i posljednji razlog koji bih ja naveo kao prednost izlaganja hladnoći je oporavak mišića. To je naravno bitno za nas koji se bavimo fizičkim aktivnostima i sportom. Možda ste nekad čuli da sportisti koriste hladne kupke u nekim kadama gde stave gomilu leda i onda fudbaleri recimo potapaju noge ovako cele u taj led i to im drastično umanjuje upalne procese. Znači hladnoća umanjuje upalne procese. Znate sami ako neko povredi zglob ili koleno ili bilo koji drugi zglob na telu, znači šta vam kažu, da prvo treba da stavite led na vaš zglob i samim tim onda otok spada i drastično brže spada nego kada to ne uradite.
Tako da, kao i na otoke, tako i na upalne procese, jer vi kada radite recimo snagu ili kada se dugoročno izlažete nekim fizičkim naporima, vi zapravo pravite mikrofrakture na vašim mišićima i samim tim aktivirajte taj neki upalni proces u mišićima. Samim tim, kada se izlažete hladnoći, ti upalni procesi se umanjuju, a uz sve ono što sam rekao ranije, znači uz ubrzanu cirkulaciju, uz poboljšanje konekcije uma i tela, znači vi ćete drastično brže oporaviti vaše mišiće od nekih fizičkih napora. Ja to osjećam na svom telu i definitivno mi to pomaže i hladni tuševi i ovo izlaganje hladnoći koje sam imao u poslednjem periodu. Tako da, razmislite malo svemu o ome, ne kažem da odmah skočite u hladnu vodu, ali istražite malo i probajte malo da kontrolišete svoj um i probajte da promenite neke stvari u životu, jer definitivno mnoge stvari nisu kao što su nas učili. Hladnoća je, inače, nije smislio Wim Hof, nego to je mnogo, mnogo ranije su u istočničkim krajevima, tamo na Tibetu, Kini i tako dalje, to su ljudi redovno radili, pogotovo ovi monasi u manastirima, i to je bila sasvim normalna stvar. Ali se to negde u ovom modernom svetu usput izgubilo i sada se na rado svih nas dovraća. Tako da zapamtite samo jednu stvar, ako se to trenira i ako se radi postepeno na tome, može doneti brojne prednosti, ali naravno ne treba preterivati, ne treba forsirati ništa. But don't force. Know what you do. Don't force. Nego treba raditi disanje, raditi vežbe disanja, postepeno se izlagati hladnoći, raditi na svom umu, znači da prosto prihvatite tu hladnoću kao da to nije nikakav vaš neprijatelj, i siguran sam da ćete imati jako dobre rezultate. Ništa ljudi, ovdje bih završio ovaj video, nadam se da vam je ovo bilo korisno, nadam se da ste me razumeli što sam teo da kažem. Ako vam se svidao ovaj video, lajkujte ovaj video, subscribeujte se na moj kanal, zapratite me na Patreonu ako želite da podržite moj rad, zapratite me na Instagramu, tamo sam najažurniji sa svojih akcija i tamo je prvo tamo postujem sve, pa tek posle video na YouTube-u, tako ako vas to zanima, možete mi također pisati neku poruku. I ovom prilikom naravno zahvalio bih se mojim Patreonima koji me podržavaju, jako mi puno znači to, i zahvalio bih se, pošto u posljednje vreme dobio sam više nekih uplata na PayPal, ovaj link za donaciju, tako da nisam to očekivao i hvala vam puno, to mi jako puno znači naravno, ja sam jedan srećan čovjek. Tako da, ljudi, hvala vam na velikoj podršci, nadam se da vam se sviđa moj kontent koji izbacujem u januaru. I kada prođe januar, bit će naravno dosta kontenta, neće to biti možda baš svaki dan, ali trudit ću se da to bude naravno što češće. Do kraja januara, naravno, daily vlogging, ide svaki dan video i vidimo se već sutra. Uživajte i iskoristite zimu na pravi način. Veliki pozdrav!